otac govori. Jer će batina da izađe iz raja. Jel? Da vidim. Jao, kako su tu nakazi? Miruj. A, ba, bolim. Miruj. Kako ćeš ovakav u školu, dete? A, neću, ne mogu ovakav u školu. Mislim, pogledaj mi oko. Miruj. Znaš šta, kad se Ćale probudim, neka mi napiše opravdanje. Znaš, ono, u dom je udario auto, svjedoci se razbježali, vozač isto pobjegao, policija nije došla i... Ćale, ti se probudio. E, zdravo, tak. Sad će da ti išara poruku na leđima. Ja, baba, mene će onda bije. Neće. Dođi vama. Dok sam ja ovde, boga mi, nećeš da biješ decu. Nemoj ti da se mešaš. Šta se? Ti mešaš! Zato jesu takvi što se ti mešaš. Sud je meni decu poverio da ja vas pitavam. Otvori! Evo, bako pa ga zakrpi. Otvori! Ja mislim da je bolje da kupimo novo. A ovo da ti služi kao krpa. A vidi ovoga! Zdravo, tata. Šta zdravo? Jeli, sine, šta smo se dogovorili? Jesmo se dogovorili da se manete ulice, da zagrijete stolicu, da se posvetite knjizi? Bako, što hoće ono od mene? Dođi vamo, ti ja objasnim šta ja hoću. Dođi vamo! Ako ga udariš, ruka će da ti otpadne da znaš. Pa na to oni računaju! Da mi ruka prilikom kaišanja ispadne iz ramena. Znaju oni da je meni radna sposobnost umanjena za 50%. Crni, Marija. Pa naravno da sam crni. Od kako su me tukli pre 5 godina provalnice na radnom mestu, nemam dobar zamak. Ne mogu da ih namlatim dobro. A oni to zloupotrebljavaju. Najde, šta pričaš? Ja se uopšte nisam tu. Odmah sam pobegao. A mene ostavio. Ali su me već cepali za ruka. Nisi me svirao stranca u noći kao što je dogovoreno. Ma nisu imali bezbol palice ni motke, ništa nisu imali. E ovako, ja ću ovo da zakrpim i dosta više. Izgledali su normalno. Ko? A nemam pojma, udarili su me u glavu od pozadi. Jao, teško me. Evo, tu su me udarili. Dođi da vidim. Neka ženska me grebala noktima po licu. Nemoj, nemoj. Nemoj ti oči. Nemoj ga, evo, ima čvorugu, jeste. Mene su samo dočekali nogom u dupe. Pa, barabe jedne male, pa šta ste vi radili u po bela dana kad su vas napali na ulici? Ništa. Mi smo normalno cepali plakate, sada smo pocepali. Koje plakate? Ajde, dosta prič. Molim vas, ajde ti na spavanje, a vi u školu. Ne, ajde. Baka nas je poslala da cepamo plakate. I da zaradimo neke pare. Ma ne, ja sam vas poslala da lepite. Ma ne da cepaju, da lepe, razumeš? To se plaća debelo, stvarno. Evo, za lepljenje smo zakasnili. Mislim, sad su svi plakati izlepljeni i sad se cepaju plakati. Koji se plakati cepaju? A ti što su izlepljeni? I to se plaća. Da, sad smo dobili batine, ali dobit ćemo i pare. Običao je. Joj! Majko, pa što ste mene rodila da ja slušam ovo što ne bi trebao da slušam? U školu! Brzo! Što vas? Nisam tukao na vreme! Dok ste bili ovoliki! Dok sam ja bio radno sposoban da vas umlatim, da vas opalčim i opametim! Jo, ovu, o! Prekini! Hajde, tutanj! Flaster kupi usput! Šta je bilo? Istalo rame. Čekaj, miruj, plako. Jo, što me rodi ovako kilavog? Ja te nisam rodila kilavog, već zdravog i pravog. Molim te, kilavio si se sam. Samo prepadaš ovo jadno. Devite, dođi, kiću. Jo, kilav da kilavi, ne mogu da budem. Gde je ona vaza? Uđite. Doktor?
doktore, hoće on da ima neke posljedice od ovoga? Neke, nažalost, hoće. Dobar dan! Ćao ti bre. Vidite, poremećen mu je centar za memoriju. Ne plašite se privremeno, samo sad će to proći. Od jakog udarca u glavu on je neke događaje zaboravio. A koje događaje? Pa neprijatne. A onih lepših se seća, prvog poljubca, na primjer. U parku kod Jugoslovenskog dramskog pozorišta. E, druga klupa od Bojana Stupice, je li tako? Pamti ime devojke. Jasmina. Jel vidite? Pamti, recimo, temu pismenog na maturskom ispitu. Razvoj. Samoupravne, socijalističke prakse, garant boljeg života radnih ljudi. Seća se prvog odlaska na Vrbicu. Da, s tatom. U Trst. Sa ženom. Đačke ekskurzije u Opatiju. Postojinska jama. Ferijalnog saveza, studentske menze, filma Bal na vodi. Dakle. Pamti letovanja na Jadranu. Baška voda dva puta. Vidite, vidite, zlatne 50. Ima u malom prstu. I 60. A u 70. se već pojavljuju rupe. U 80. sve rupa do rupe. Pamtim rupe. Pamti da je bio mlađi referent i adresu gde stanuje. Nevinih žrtava broj 10. Vidite. A o tome gde sada radi, od čega živi, nema pojma. Ne zna šta je hiperinflacija, ne zna šta je tranzicija, ne zna koga je, zašto bombardovao, ne zna šta je KFOR, SFOR, HAG, NATO pakt, jel' tako? Ne zna za koga je glasao na prethodnim izborima, a ne zna ni za koga će glasati na ovim izborima. A vi? Šta ja? Za koga će vi da glasate? Gospodine... Šojić. Srećko Šojić, evo ovo je moj politički program. Gospodine Šojiću, vi se nalazite u lekarskoj ordinaciji, ja sam zdravstveni radnik. E, za zdravstvene radnike imam 50% povećanje. Čovek koga ste mi doveli odbija da se vrati u stvarnost. On ima amneziju, razumete? Amneziju. Njegova psiha odbacuje sve ružno. Svatate, udarac koji je dobio u glavu je blokirao njegov centar za memoriju. Čujete li vi mene? Čujem! Ne pitam vas! Ma, kjo ti bre, Pantić, vidiš da si oštećen u psisi. Molim vas, ovo su lekove koje bi trebalo da dobijem. Izvolite. Neka miruje 2-3 dana. Vodite ga. Ali on se mene ne seća. Pantiću, molim, jesi ti sećaš mene? Ne seća se. Pa čekajte, jeste li vi njega pokupili na drumu slučajno ili vas on zna od ranije? Slučajno. Da? A ja sam njemu bio rukovodeći kadar u Zlate 70. godine. Seća vas se po dobru ili po zlu? Samo po dobru. A bio sam rukovodeći kadar i u 80. godine. Pa onda ga podsjetite. Na šta da ga posećam? Pa na te zlatne godine, na vašu zajedničku saradnju. On i onako pamti samo dobre i lepe stvari. Pantiću, izvolite, gospodin. Jesi sećaš ono kad si krao onaj klozet papir? Kad si krao onaj klozet papir pa nosio kuća, ja bio rukovodeći kadar. Ma šta vi to pričate, molim vas? Ma treba ti ide u ćorku. Da nije bilo mene, u kafes bi ga držali do dan danas. A, Pantiću, a jesi ti sećaš ono kad si me gađao sa jajca na upravni odbor? Doneo u torbu umesto dokumenta sveže jajce i gađao me s jajcem, iako sam bio rukovodeći organ.